Dobar dan, dragi gledalci. Danas za vas pripremamo pihtije. Nećemo dužiti, pihtije su ono što svi volimo, bar većina. I za danas, za sljedeće krčkanje od 6 sati smo spremili jednu dimljenu butkicu, domaća, prelepa. Znači stavljamo je u dubok lonac. Znači on prvo ide bez začina, to je ono što je bitno. Gdje će kad pusti ključ i malo ključa skidati penu, a nakon toga ćemo dodati ostale stvari kao što su crni luk, dodat ćemo belog luka, dodat ćemo lorbera, bibera, šargarepu, sveže onako čisto zbog ukusa i to ćemo ostaviti da se krčka dok se sve ne raspadne lepo, ali o tom potom. Znači prvi korak što smo uradili jesmo da smo sve lepo oprali. Evo imamo 3 sveže nogice, prelepe. One će nam trebati naravno zbog gustine koje ćemo poređati sve u dubok lonac. Imamo 3 sveže, zatim imamo 3 dimljene. Sve to lepo poređamo, kao što vidite, dubok lonac. I nalićemo vodom, bukvalno da ogrezne, da prokrije ovo sve i krećemo. Dok ne provri, može malo jača voda, a posle, znači, bukvalno idemo na tihu, da tinja kao vatra, znači tako, bukvalno će da krčka polako i da skupljamo za početak prvo tu penu i to je tako, da kažemo, prljavština što će izaći da bismo dobili bistru posle tekućinu za pihtije, želastu masu. Eto, pa se nastavljamo dalje kasnije. Prijetno.